današnjem videu se nalazimo u Budvi. Danas je 9 sati, a ja sam odlučila da se vozim sa brodićem. Mi od Budve idemo do Svetog Stefana i posle idemo na ostrvo Havaji. Pogledajte, to je ostrvo Havaji. A vi idete sa mnom, tamo ćemo da se kupamo. Idemo! I evo nas, ja smo sad idemo, može da se spremati. Da, jesam. Idemo! Smo se iz broda, ovdje sam upoznala jednu moju drugaricu, zove se Helena. Ćao! Idemo sad na plažu. Ćao!